Patrijarh Pavle ušao je u istoriju srpskih patrijarha kao jedan od najskromnijih i najnekonvencionalnijih velikodostojnika koji su mnogo učinili za pravoslavlje. Voljeni patrijarh živeo je jako skromno, baš kako hrišćanska vera propoveda i zahteva, a ostale su zabeležene mnoge priče i primjeri njegovog odnosa prema ovozemaljskom. Nikada nije imao automobil ni mobilni telefon, nije gledao televiziju, niti je čitao novine. Ustao je rano i živeo po svim hrišćanskim pravilima, a nije mu bio problem ni jedan fizički posao. Vozio se gradskim prevozom, a ostale su zabeležene mnoge anegdote koje samo potvrđuju da je zaista živeo u skladu sa onim što je govorio. Čovek ne može birati vreme u kojem će se roditi i živeti. Od njega ne zavisi ni od kojih roditelja, ni od kog naroda će se roditi, ali od njega zavisi kako će on postupati u datom vremenu, da li kao čovek ili kao nečovek, bez obzira na to u kojem narodu i od kojih roditelja. Da je Bog hteo da čovek puši, ugradio bi mu odžak. Prava ljubav je jedino kada ljubav ne traži svoje. Kada voliš nekog bez ikakve logike, to je i prava sloboda. Čuvajmo se od neljudi, ali se još više čuvajmo da i mi ne postanemo neljudi. Pozvani smo da činimo saglasno svome zvanju onoliko koliko možemo i koliko nam je Bog dao, ni manje ni više. A ono što mi ne uspemo da učinimo, to ostaje da učini Gospodin i nadopuni naše nedostatke. Nije važno ko odakle potiče, nego u šta izraste. Da je i svima nama kao ljudima i hrišćanima jasno načelo da zlo dobra donijeti neće, da je krv ljudska hrana naopaka, stvari bi išle mnogo srećnije. Kada se čovek rodi, cijeli svet se raduje, a samo on plače. Treba živeti tako da kada umre, cijeli svet plače, a samo on se raduje. Nama je bolje da nestanemo kao ljudi, nego da opstanemo, biološki da preživimo kao zločinci i neljudi. Naša je obaveza da pomažemo bližnjem u nevolji, ali ne čineći pritom nikakvo nasilje, jer svako je slobodan da izabere da li će da krene putem spasenja. Ne branimo se od tuđeg zla zlom u sebi. Smirenost je, dakle, braćo i sestre, majka sviju evanđelijskih vrlina, jer se Bog gordima protivi, a smirenima daje blagoslov. Proći će sve, ali duša, obraz i ono što je dobro ostaje zauvek. Prava vernost je ona koja je razumna, evanđelska, kao ova koju je pokazao Spasitelj. Mrtav je pred njim onaj koji je grešnik, koji se ne kaje i koji u njega ne veruje. Mnoge majke koje nisu želele da imaju više od jednog deteta, danas čupaju kose i gorko ridaju nad izgubljenim sinovima, u ovim ratnim sukobima proklinjujući često Boga i ljude, a pritom zaboravljajući da optuže sebe što nisu rodile još dece da im ostanu kao uteha. Kada je sujeta prisutna, onda dolazi od gordosti, od svađe. Nije nesreća što mi imamo suprotna gledišta, jer se stvar mora sagledati sa više strane. Kada bi se svi držali ljubavi, ova zemlja bi bila raj, ali kada bi se svi držali bar onog što je malo manje od ljubavi, jer ljubav je veza savršenstva, kada bi se makar držali principa, što želite sebi, to činite i drugima, što ne želite sebi, to ne činite drugima, onda bi zemlja, ako ne bi postala baš raj, bila blizu raja. I sebi i drugima kažem, mene može da ponižava kogod hoće, ali da me ne ponizi nema čoveka na ovom svetu, sem jednog, a to sam ja. Kad to zna, čovek ima stabilnost.
Ako budemo tolerantniji, onda ćemo moći da shvatimo gledište drugog. Ne da usvojimo ako nije dobro, ali da shvatimo da ne dođe do mržnje i do ovoga što nas cepa i deli. Ljubav je najviša vrlina. Sve što čovek deli sa drugima smanjuje se, osim ljubavi. Što je više dajete, više je imate. A pred našim duhovnim očima da nam je sloga i evanđelska ljubav i da ih uzajamnim praštanjem čuvamo kao zenicu oka. Onome pak ko nas zlurado zapita ko je ovde postao pobednik, a ko pobeđeni, da znamo i mirno i jasno i sebi i njemu odgovoriti. Ovde su se srela braća koja su to bila i ostala. Kada se čovek rodi, ceo svet se raduje, samo on plače. Ali treba da živi tako da kada umre, ceo svet plače, a samo se on raduje. Patrijarh srpski gospodin Pavle preminuo je u Beogradu na Vojnomedicinskoj akademiji posle duže bolesti u nedelju 15. novembra 2009. godine. Patrijarh je prema sopstvenoj želji, izraženoj u njegovom testamentu, sahranjen u manastiru Rakovica.